sa Nemanjom se dugo, ali da nisi tipa sa njim, ali ti se udvara neki bogataš, da li bi pala na to ili uvek gledaš na šarm, na duhovitost, na neke druge stvari? Znaš kako, čovek može da ima koliko god hoćeš para i da lepo izgleda, ali kad nema unutrašnju lepotu, to je sve džabe. Šta će meni njegov novac koji ja već imam? Tako da mora da mi da nešto što meni potrebno u životu, to je samo poštovanje ljubavi. Na šta si pala kod Nemanje? Na šta sam pala? Pa najviše moram da kažem, zato što je jako, jako duhovit. Ajde da kažemo prvo, naravno, fizički izgled koji je meni savršen, ja sam se, ajde da kažemo, to prvo zaljubila, što mi se najviše svidjelo, ali ovako jako, jako je duhovit i jako je dobar čovjek. Reci mi, da li ti se sad udvaraju ako znaju da se zauzete? Pa meni se izgledu ne udvaraju ni kad sam sama, ni kad sam zauzeta, iskreno da ti kažem, da, valjda ja tako izgledam i sad ti si mi kažu jaka sam žena i to, tako da... Nemam tih problema jer prosto ja ne dozvoljavam da mi bilo ko priđe, niti dajem povoda da može nešto da pomisli. Koliko si patila u životu? Pa bilo je nekoliko trenutaka kada sam stvarno imala težak period u svom životu. Naravno, ja nikada ne otkrila svoj privatni život, pa neću ni sada, to se tiče mog privatnog života. I naravno sam imala trenutaka, ajde da kažemo, koji mogu da izdvojim, jedan je taj kada sam imala glas i gubitak, na primjer, voljene osobe. Reci mi, da li si te kuće već počeli da te smaraju kada ćeš da se udaš? Ne, mene to niko ne smara nikada jer svi ljudi znaju da sam ja sa Nemanjom normalno u vezi i da mi ne pričamo na tu temu i ja ne dajem izjave po tom pitanju, tako da...